Vodovod. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zanima me kada će doći voda ovdje na Pafalčima? Do 3 sata. Do 3, a mogu znati samo koji je uzrok što nema vode? Imaju radovi dole, znači radi se cijev Fi 400. U redu. Hvala. To je to, prijatno. Svaki dan. Ovo se u Sarajevu dešava svaki dan i do sada je prevršilo svaku mjeru. Možete nam odgovoriti vi da li vam nestaje vode u kući na večer? Nestaje i po danu je nestajalo, 3 dana ima kako nam po danu ne nestaje, ali na večer obavezno. Ja stanujem na Grbavici. Na Grbavici. Da vas pitam još, šta mislite vi i šta bismo mogli raditi po tom pitanju? To ne znam, to glavni trebaju da znaju, a mi sića što nam pruže to i prihvatimo. Eto, hvala. Svaku večer od 11 do 6 ujutro. Mi plaćamo redovno, svi smo redovne plaće. Ja mi za 90% rada plaća. Našto mi penzioneri. Da. I vode nemamo. Kada možda najpotrebnije po noći mi slabije spavamo i normalno da smo slobodni zna. Trebalo bi da imamo vode. Ovako nema. U redu, to je to. Hvala vam. Znači tamo je trebalo pisati voda, međutim ne vidi se, zato jer sam ja loše zalijepio na čašu, ali šta je tu? Izvinite, da li može samo jedno pitanje? Da li vam nedostaje vode u kući? Na večer u Sarajevu? Ma nedostaje mi puno, iskreno. Provodim sam noć. Ajde, šta će se tu? A što mislite, što možemo raditi povodom toga? Ma ne znam, iskreno, ja je plaćam, ali ona ne dolazi. Da li ste ikada bili tužni zbog nedostatka vode? A iskreno jesu. Na primjer, svaku noć vidim nema je. Viš kako ću ja plaćam. U redu, hvala.